Na današnji dan, pre tačno 14 godina, ceo region je zanemeo. 16. oktobra 2007. godine poginuo je Toše Proeski i ostavio milione, pa vidjet ćemo sada, poštovalaca, užasnute, jer više nema Tošeta, dečka slavujskog glasa i toliko talentovanog. Sa mnom su danas, putem videolinka, Bora Đorđević, frontman grupe Riblja Čorba, koji nam se, dakle, će nam se uključiti video pozivom. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Koleginica Natalija Milosavljević i kolega Boško Jakovljević su takođe u studiju. Ja bih, evo, za početak da pogledamo prvo prilog, da vidimo prosto kako se Tošeta sećaju njegove kolege i da se podsjetimo uopšte njegovog lika i dela. Dobro, ili... Jasno. Pevao je maestralno, krasila ga je dobrota i jednostavnost. Postao je balkanska zvezda, a onda je tragedija prekinula sve. Pevač Toše Proeski izgubio je život u 26. godini, na današnji dan pre 14 godina u saobraćajnoj nesreći na autoputu A3 Zagreb-Lipovac, a žalosna vest o njegovoj smrti u rekordnom roku obišla je region kojim je zavladala tuga. Toše je rođen 25. januara 1981. godine u makedonskom Prilepu. Da se bar mogu probuditi u svijetu ljubavi bez starih dugova i ovih... Karijeru je počeo kao tinejdžer, star 15 godina na festivalu Macfest, a godinu dana kasnije počeo je muzičku saradnju sa Grigorom Kopravom. Jer srce nije kamen, ne srce nije kamen. Na turneje izvan granica Makedonije krenuo je 2002. a godinu dana kasnije dobio je nagradu Majke Tereze za brojne humanitarne nastupe. Kao ambasador dobre volje UNICEF-a pomagao je deci, a njegova pesma This World postala je himna te organizacije. Svojim glasom ostavio je trag na muzičkoj sceni u svim zemljama bivše Jugoslavije, ali i šire. Muzičko obrazovanje je sticao na Muzičkoj akademiji u Skoplju, usavršavao se u Njujorku kod učitelja kod kojih su učili vrhunski tenori poput Luciana Pavarotija. Kao što Tomu niko nije mogao da nasledi, tako ni Tošeta ne može. Imao je velike hitove u duetima s Gocom Tržan, Tonijem Cetinskim, Esmom Ređepovom i Antonijom Šolom, koja je za njega napisala hit Srce nije kamen. Dizao je uspehe, a uvek je bio skroman. Nazivali su ga pevačem anđeoskog glasa. Još veću slavu stekao je nakon nastupa na Eurosongu 2004. godine u Turskoj s pesmom Life, gde je osvojio 14. mesto. Divan momak i divan pevač. Takav se neće roditi dugo još. Da i 14 godina od tragičnog gubitka ljudi širom regiona ne mogu da prežale ovaj preran odlazak, govori i podatak da su tokom redovne 129. sednice vlade Republike Severne Makedonije 2019. godine doneli odluku o preimenovanju stadiona u nacionalnu arenu Toše Proeski u čast njegovog lika koji je ostavio trag u makedonskoj i regionalnoj savremenoj istoriji. Toše je bio stvarno jedinstven i mnogo sam plakala. Baš sam bila dete tada. Tek sada shvatam kakav je on bio pevač i šta bi on bio danas. Pored ove vesti, iz Tošetovog rodnog Kruševa stiže još lepih vesti i kako stvari stoje, bolne teme dobiće svoj epilog. Završava se Tošetova večna kuća, dostojno mesto na kom će makedonski anđeo počivati. Obnavlja se i manastir kom je Toše pomagao u izgradnji, gde je često i spavao, a soba u kojoj je pevač spavao netaknuta je. Dok 100 metara dalje stoji krst postavljen u Tošetovu čast. Izgubili smo velikog pevača, šteta, i dobrog čoveka. Apsolutno se slažemo sa našim sagovarnicima, a koliko nam je muzičku zaostavštinu ostavio, nema sumnje da će mnogi generacije slušati Tošeta i uživati u njegovom anđeoskom glasu.
Da, i čuli smo to pitanje šta bi i gde bi Toše bio danas da je živ. Bora Đorđević je sa nama. Bora, dobro jutro još jednom. Vi se niste bavili istom vrstom muzike, ali ste bili veliki poštovalac i danas ste Tošeta Proeskog. Kako ga se vi sećate i kako se sećate tog dana kada je poginuo? Ba, bio sam očajan svakako. Imao sam tu čast da sarađujem sa Tošetom. On peva jedan moj tekst, tekst se zove Malo, nije to bio neki veliki hit, ali upoznao sam Tošeta koji je stvarno bio jedan zlatan momak. Jedan tako skroman i pristojan i vaspitan dečko da je to ono retko sresti danas nekog takvog iz ovog posla kojim se bavimo. A kakav je pevač bio, to pokazuju ovi snimci gde možda čujete majstorije, pevačke majstorije Tošeta Proeskog. Zaista vrhunske, jedinstvene. Ko bi se usudio da peva Zajdi, Zajdi na ovakav način kao što to peva Toše? Staniša Stošić svakako na jedan drugi način, ali Toše je jedinstven u tome. Ne samo da je bio veoma talentovan, jedan od najtalentovanijih. Možda imao je i tu harizmu koja je važna u ovom poslu i o kojoj svi pričaju. Šta je to još pored tog talenta što je njega izdvajalo od drugih? Pa ja ne znam, možda bi najbolji odgovor na to pitanje bio pojava. Ja imao sam prilike da vidim taj strip u nekim makedonskim novinama gde se pojavio glavni junak koji se zove Super Toša. Zaista. Toliko je i za života bio cenjen, a sada ne znam gde bi njegov neki kraj pevački, ne vidim. Ne slišam da si ima, sigurno. Je li to sad odgovarate na ovo pitanje koje smo mogli da čujemo i u prilogu gde bi bio i šta bi bio danas Toše? Danas bi bio sigurno ono što i jeste bio za života vrhunski pevač, apsolutno vrhunski izvođač. Vi ste učestvovali i na koncertima posvećenim sećanju na njega. Koliko vam je to bilo važno? Pretpostavljam da jeste, čim ste učestvovali na... Nisam učestvovao sa sećanjem na Tomu Zdravkovića, ali mislim da nisam učestvovao sa sećanjem na Tošu Petru. I ne verujem da bi mogao da ispevam neku Tošetovu pesmu kako treba. Dobro. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme da se uključite baš na današnji dan u naš program i da podelite negde vaša sećanja na Tošetovu pesmu. Svakako jedan nenadoknadiv gubitak. Svakako nenadoknadiv gubitak za scenu. Pa mogu mirne duše da kažem za evropsku i svetsku scenu. Jer to što je bio zaista jedinstven. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Nastavljamo priču o fenomenu, možemo li da kažemo tako zvanom... Pomešao si podatak, ja sam učestvao u jednom od koncerta. Ti si učestvao u jednom od koncerta. Dobro, desi se, da. I to u Crnoj Gori u Budvi, gde se okupila svi najbolji sa ovih prostora i oni su pevali pesme u čast Tošeti, što kaže Bora, koji je takođe jedan od najvećih umetnika sa ovih prostora, teško je otpevati ono što je Toše pevao. A sad kad kaže i veliki evropski umetnik, da, bio je i veliki evropski umetnik, obzirom da je, nažalost, pre nego što je tako rano otišao, bio planiran i taj jedan disk za svetsko tržište. Prva pesma koja je izašla je fenomenalna i čak se sluša u Italiji. Svi oni koji znaju koliko je velika Đana na Nini znaju da je to jedan susret i pevački duet na najvišem nivou. Pesma se zvala Arija. I ja mislim da Toša jeste bio predodređen. Kad si pitala zašto je bilo tako specijalan, ja mislim da svi koji su radili s njim znaju pre svega i mislim da je to najvažnije. Teško da to ljudi prepoznaju u trenutku, ali se to shvati. Nažalost, nekad i kada čoveka više nema tu, da kad si lepo vaspitan, kad si pravi umetnik, kad si dobar čovek, to je pre svega taj ulaz u Hall of Fame. A složili ste se oboje da se ovo desilo posthumno zapravo?
Da. Evo sad baš pričamo o tome. Da. Moram da se vratim na ovo sad. Veliku izjavu smo dobili od Bore Đorđevića. Kad jedan veliki umetnik kaže da čisto sumnja da bi mogao da otpeva pesme Tošeta Preskog na jednom postkumnom koncertu, onda mi je to stvarno i govori o njegovoj veličini i onome zbog čega smo mi ovde danas, šta je mogao zapravo da peva Toše Preski. Jesu li više kolege bile svesne njegove veličine nego publika u tom trenutku? Kako da ne? Bilo je slučajeva, ja znam, i onih novih i mlađih kolega i kolega koje su mu stasavale po pesmama, koje su govorila, ako učestvuje Toše Preski na festivalu, ja neću. Zato što se pretpostavljalo da će on pre svega otpevati tačno, precizno i sa emocijom koja donosi pobedu. I onda nije bilo nikakve to u to vreme učestvovati na festivalu i odbiti da učestvuje. To je, mislim, sad je smiješno zato što tog vremena više nema, verovatno. Ali to je bilo kao da neko kaže da će predstavljaš Srbiju na Euroviziji, da ti kaže, jao, pa ako učestvuje, ne znam sad ko, onda ja neću jer nema potrebe, taj neko će pobediti. Možda samo kad si kod festivala, meni je jako bitno da baš tu situaciju napomenem, kada smo svi ovde nekako postali svesni tog pevačkog umeća i dara Tošeta Preskog, ja sam otišao u studio kod Zorana Radetića, spremao se festival Herceg Novi i kao od svih tih pesama, to je festival koji je bukvalno godišnje izbacivao po 10 hitova, kaže, moram ti pustim nešto sad. I žao mi je što stalno stavljaju ovu pesmu Zajdi, zajdi. On je fenomenalno pevao pesme Zajdi, ali fenomenalno je pevao i svoje pesme. Ta pesma Tajno moja je jedna umetnost na najvišem mogućem nivou pop muzike. Mi smo preslušali tu pesmu i svi smo postali svesni da je to nešto što će obeležiti. Ključati svaki deo tela, ključa u trenutku kada... I ono što si ti rekla, desilo se i to što pre, možda zbog njegove skromnosti na kraju krajeva, da je zapravo po njegove smrti, njegove pesme su, nažalost, ali tako je, slušanije nego što su bile ranije. Evo ja kao neko sa radio stanica ko dolazi, to mogu da potvrdim. Mislim da je 2009. ili 2008. godina kada je neuporedivo njegov album Igre bez granica odneo titule za najbolji album. Ti si se radio i svesna si toga da taj album kada je izašao, ja sam tad bio u City Recordsu, nije naišao na tako dobar prijem publike. Prosto on je bio, znaš, specijalni ljudi i tako nekako svoji, nekad budu prepoznati na prvu, a nekad, nažalost, on je stvarno bio vanserijski umetnik i to su mogli svi da potpišu. Prosto to je bilo tako. Ima sad jedna anegdota, ta mi je simpatična, pa moram da je kažem. Bila je ona emisija kad su svi bili u studiju na Pinku i došla Ana Visi da prestaje, da ispeva. Ali imate, pa možemo onda pustiti. Došla je Ana Visi. Ja sam donio snimak iz moje emisije Suknje i kravate, kada je bio gost, inače pre tog koncerta u Areni. I svi su pevali pesme, Jana Visi, i Haris, i Željko, i Joksimović i tako dalje. I Toše peo svoje pesme. E sad, super pričica koliko je bio i dobar čovek i nekako harizma velika. Kažu da je Jana Visi ostala 2-3 dana duže u Beogradu. I sad nećeš dalje ništa da nam pričaš. Ne znam. Ovo je samo na nivou trače i dobre drugarske energije. Jasno, jasno. Ali oboje ste ga poznavali i sarađivali ste sa Tošetom. Kako je bilo raditi sa njim? Ja sam imala priliku jednom da uradim intervju sa njim posle Beovizije, a posle te, posle pobede, Čuješ li je... Čija si, da. Čuješ li, čija si. Da, i to je bilo to. Nisam imala više priliku da razgovaram s njim. Nisam ni ja mnogo, ali svaki put kada bih dolazila i prilazila kao jedan sasvim običan novinar, od stvarno mnogo njih koji su čekali. Toliko je bio prijatelj i pristupačan. Jednostavno da. To i nekako je uvek govorio kao što je i pevao, očima. Imao je taj osmeh i tugu podjednako u očima. I to više nikada nisam nikod koga prepoznala. Evo fotografije. To je moja jedina fotografija s Tošetom. Trebalo je da bude još jedna. 2007. da mu uručim ispred Radijskog festivala Srbije nagradu za najboljeg na festivalu na Hvaru u Hrvatskoj. I sestre i ja smo požurili. Rekli su nam tamo, Toše, požuri da primiš nagradu za najbolju pesmu. I nismo stigli. 2007. posle toga je bio taj tragičan događaj. Tako da je ostala samo ova fotografija. Vidi se po mojim šiškama koliko sam srećna. Ja ako režim bude stigla da pusti Suknje i kravate, mada u svim emisijima je bio po 2-3 puta, jer to su bili muzički i jedna od najgledanijih emisija. Nije da se hvalim, ali tako je bilo stanje u tom trenutku. Pogotovo emisija i 5 do 12, i Sarte Pink, i City, naravno City kad neće Breg Muhamedu. Tako dođemo do njega. Ali ovo su emisije gde je trebalo... Ali su bile gledane te emisije. Da, strašno. Kada on dođe. A pogotovo ove Suknje i kravate gde se pevalo uživo. To kad kažeš pevati uživo, a
Da. I ovaj, i kao ova tvoja emisija. Evo te možda. Kad snimaš... Kuku. E, kad kažeš dođi vikendom pre podne, pogotovo pevačima, evo Natalija zna, dođi da pevaš, a mi smo snimali nedeljom u 12. To nema šanse. Ne mogu. Snimga. Toše dođe, stane i peva. I ja znam neke moje koleginice koje su bile tu, one su sedele tamo, osim Ivane za kojim se radio. Ja stvarno ne mogu da gledam u njega. Ja kažem, a zašto? Ja sam bio okrenut leđima. Ja kažem, ako ga duže budem gledala, zaljubit ću se. Bio je harizmatičan, jako. Jako je bio harizmatičan. I sjajan za saradnju, pristupačan, prijatan. I hoće to da kažem, počeli smo to, izvini, pričaj. Ne, ne, kaži što. Hoće da kažem za taj koncert. I zbog toga hoće da kažem ljudima, evo sad Cibora uključio. Da. 2007. u Areni. U Areni. Na Dan Ljubavi. Na Dan Ljubavi. Čak je Velika svetsko piće bio sponsor tog koncerta. Jako puno ga je reklamirao. I prodato je bilo nekih 4-5 hiljada karata. Što znači ovo. A sada bi se svi zakleli, sada bi se svi zakleli da su uvek, zauvek prepoznali. Tako da... Naknadna pamet je uvek takva. Koliko bi sada bilo prodati? Ova priča je uputna da cenimo i sada ove zvezde koje imamo. Da cenimo dobre pevače, velike umetnike i da to nekako ostane... Koliko bi sada bilo arena? Sad bi bilo 15. Bile bi 2 ili 3 sigurno. Ja negde to gledam na nivou recimo nekog Merlina koji je došao pa bez problema napunio 3 arene. Neko ko nije u Beogradu, tako prosto gledam i posmatram na stvari za razliku naravno Zdravka Čolića koji je imao 6-7 arena. Mislim da bi Toše Proeski bilo neskromno ću reći 3 arene, ali danas je stvarno teško napraviti koncert u areni, pa samo zbog toga mislim, ali on je ono bio stvarno velika zvezda, imao je velike A da vas vratim na današnji dan pre 14 godina. Iz tog novinarskog... To je bilo rano ujutru. Ja slučajno imam anegdotu zbog toga što se veče pre toga dešavao neki party, da nekih novina. Story party, hello party, ne znam koji je bio. I onda jedna grupica ljudi, nekih glumaca, kolega i tako dalje, i Ksenija Pajčin, otišli smo kod mene kući nešto da još malo odsedimo, ispričamo i tako dalje. I dugo smo nešto pričali i on je inače bio ispominjen u svim tim pričama. Naravno, estrada je bila toliko koliko je bilo, 20 nekih bitnih ljudi. Onda su oni otišli, ja se ujutru budim, zvoni telefon Ivana Zarica kojem sam radio suknje i kravate, me zove i kaže, Toše poginuo. I prosto ja nekako to nisam mogao da poverim. I bez obzira sad na ove priče, znaš, uvek je, kad pričaš u tim stvarima, nekako se... Ali ja stvarno imam 2-3 osobe i primetio sam da je i mnogo ljudi kao ja za kojima sam plakao. Jedan od njih je Jay, Toše, neki veliki glumci, 10 maksimalnih i to je to. Jeste, Toše je jedan od njih za kojima smo pustili suzu. Ja sam dobila poruku i tada sam naravno sve živo pozvala i svi su govorili isto. Mislim, tada nije bilo smart telefona ovih i tako dalje. Ili ja bar nisam imala. I onda smo i dalje gledali na internetu i sve ostalo, naravno na TV-u, svi su prekidali program. To se tada tako prenosilo. To je bilo ravno na nivou državne velike vesti. Tih novina i ne samo dnevnih, nego i nedeljnika sa, nažalost, tom vešću da su bili abnormalno veliki. Kako ste vi onda koncipirali program svaku u svom domenu? Kako je izgledalo praviti emisiju košuljicu, šta je ono, treba se pribrati. Ja sam imao sreće da nisam imao... A da pritom ne preteraš, da ne odeš u neku patetiku, nešto što je ružno, u čeprkanje po stvarima kojima... Ja sam imao sreće da nisam imao dnevnu emisiju, tako da je muzika bila tako ispratila Tošeta iz naše emisije i to je ono, i pomalo priče. Sa druge strane, kad sam radio emisiju VIP Room posle toga, ovu pesmu koju smo malo pre slušali, jednu od najvećih hitova sa posljednog albuma Tošeta Proeskog, organizovao sam baš na dan Tošetove smrti da Ana Stanić, Tijena Dapčević, Tanja Banjanin i mnogi drugi otpevaju tu Tošetovu pesmu u čast Tošeta. Tako da ne mislim da treba samo dan posle i dan, evo i ovo je prilika da se setimo i svaki put. I ono što je juče bilo, Milan Kalinić je rekao u mojoj emisiji Opraštajući se od Marka Živića, čini nam se da samo dobri ljudi odlaze, a onda je rekao ne, odlaze svi, ali je inače u našem svijetu jako malo dobrih.
Tako da kad oni odu, to se jako primeti i bude onako skrenuta pažnja. Taj odlazak Tošeta Preskog nikada neću zaboraviti. Za mene na radio je značilo ceo dan puštati Tošetove pesme. Hvala Bogu, bilo ih je, ali nekako uvek vam je malo kad ceo dan posvetite jednom izvođaču, onda je stvarno malo i shvatite koliko je prerano otišao, a ove godine bi mu bilo 40 godina u stvari, što je strašno. Jednostavno, ne znam, mislim da možda čak i radio stanice koje su se ponašale isto kada je i Oliver Dragović preminuo, pa su ceo dan puštale Olivera i tako dalje. Jeste imali uključenje, jesi imala ti uključenje, koga si zvala, koliko su bili spremne kolege u tom trenutku, to je uvek... U principu jesu, bile su spremne. U tom trenutku mislim da su mediji malo drugačiji izveštavali u odnosu na danas. U kom smislu? Pa, mi smo svedoci današnjih nesrećnih i tužnih odlazaka velikih ljudi. Danas je to nekako, ne mogu da kažem, pa možda i spektakularno, a tada je bilo jako dirljivo i emotivno i potresno za sve nas. Dakle, na kraju jeste potresno i ovo što danas čitamo, poginuo, umro, preminuo, izgubio bitku. Ali nekako, kad je Toša u pitanju, prvo plakali su svi, od Vardara pa do Triglava, bukvalno. Jer on je bio ta široka zvezda. On stvarno je imao igru bez granica u životu i to ga je možda najviše i činilo velikim, ali nije imao barijere. Ali nekako mi se čini da ta njegova smrt i to sve je u medijima prošlo vrlo, vrlo emotivnije od ovog današnjeg. Nekako smo mi mediji dublje ulazili u to, a da ne diramo te prljave stvari, privatnosti, ne znam šta. Bilo je i toga, ali mnogo manje. Znači, često puta kažu otišao je jedan anđeo i da ne budem patetičan uopšte, ali nekako mi se čini da je to anđeo najbolje ili najviše, najbolje ružno reći u bilo kom kontekstu ovde, najviše pristelo njemu. Jeste. On je bio taj neki anđeo koga smo gledali, koji je imao taj anđeoski glas i tako je i ostao u tom nekom anđeoski glas Toše Preski. Nakon Uranka, navikli su gledalci Vikend na K1, takođe ćeš se osvrnuti na karijeru, na Tošeta Preskog. Imaš i ekskluzivne goste. Imam sagovornicu Kaliopi. Nju sam zamolila da kaže, jer ona, naravno, jedna od najbližih njegovih saradnika bila i ostala i ona će, nijedan oktobar njoj više neće biti isti. Ona to uvek govori, pa ću eto sa njom porazgovarati malo o Tošetu Preskom i pitaću je kad nam dolazi. Koja ti je omiljena pesma Tošetova? Moja je sada trenutno, a to je periodično. Znaš, imam recimo Tajna moja, ja zaplačem na nju. A sad mi je Igra bez granica, na primjer. Moj život Igra bez granica. Ja volim onaj duet sa Tonijem Cetinskim. To mi tako, kad vozim i pustim tu pesmu, kad pojačam, nekako mi da elan, energiju, živa je onako. I sad se može čuti Volim osmih tvoj sa Antonijem Šolom. Puno puta je to u posljednje vreme aktuelno. I to je nekako pesma koja podiže. Ona je rađena za kampanju jedne paste za zube u Hrvatskoj, ali eto, nadmašila je apsolutno i kampanju i sve živo i postala hit. To ti je kad nešto hoće. Može i Pratim te u nekom trenutku i ova pesma sa Đanom na Nini, ta arija, toliko je dobra. Ne znam da li ste imali priliku da je čujete. A da, kako da ne. Fenomenalna, fenomenalna pevačica. I čija si? Čija si, nismo samo rekli. Čija si. Čija si je inače pesma koja je na nesreću te godine, mislim da Srbija nije išla na Euroviziju. Beovizija je inače bila uvod u Euroviziju, ali te godine nije išla. On je prvi pobednik u stvari. Tada je pobedio Toše i tu ta numera je rađena u... Uradili su je Željko Joksimović i Leontina Vukomanović. Oni su ga i producirali. To je bila prva... Prva, eto, njihova zajednička saradnja. I moj prvi intervju sa mnom. Tako da čija si. Ništa, Natalija, čekajte. Možeš, evo, pripremi se. Hvala ti. Hvala ti mnogo. Mi se vidimo. Ćao, ćao. Evo, ja malo da ti se približi, mogu. Ti mi se približi, Boško. Čuli smo, Kaliopi će se uključiti. Da. Natalija je otišla da je sačeka, da uspostavi vezu. A vi ćete se takođe, ti i Aleksandra, u... Hoćeš da se osvrnemo na Kaliopi. Ajde, može. Možemo da pričamo i o njoj. Velika pevačica iz 80-ih. I sad, eto, došla sam ja u te godine da dolazim u studiju da pričam o nekim velikim ljudima obzirom na svoju karijeru. Videli smo koje godine si došao iz onog snimka sa Tošetom. Hoće ti kažem da posle te velike pauze kako Kaliopi nije nastupala ovde kod nas, ta emisija Savtaj Pink, doveli smo je upravo u tu emisiju i posle toga se ponovo ona vratila ovde na ovo tržište. Inače,
Ona je također jedan od najboljih pevača ovih prostora i te je pokazala i na toj Euroviziji. Ali kad je Eurovizija u pitanju, Toša je također bio na Euroviziji sa pesmom Life is... Da. Tako se... Ne mogu ni ja sada da se setim. Bio je tu negde plasiran 10. 11. mesto. Na engleskom je bila. I ja sam također tad bio na Euroviziji sa Željom. Mogu da ti kažem da je bio potpuno fokusiran na svoj posao. Znaš, to stalno ima neke žurke, provodi i tako dalje. On je plivao i sa Ljiljom menedžerskom smo konstatovali, bio u sobi, spremao se za Euroviziju, bio je posvećen poslu, pravi umetnik. Ponedeljak? Da, ponedeljak. Ej, ponedeljak za ponedeljak. Osvrnućete se i vi, da. Ponedeljak za ponedeljak, tek sam završio ovaj... Ne, ali pitala sam samo, osvrnućete se i vi. Oćemo, ma kako ne, ma kako ne. Kao što si malo pre rekao, ne treba to da bude prosto... E, imamo sjajan bend, imamo sjajan bend. Podsjetit ćete nas. I evo, ako mogla si da nastupiš, sigurno će biti pesma Tajno moja. Da. Biće jedna od ovih sa posljednjeg albuma. I zaboravi... Dobro, čekamo naravno i Kecne. Danas vidimo se mi u ponedeljak sam ja, tako da uživaću u tim pesmama ponovo. Hvala ti što si odvojio vreme, što si bio moj gost.